Zdravo svima. Nadam se da ste uživali u ručku i u ovoj malo podužoj pauzi koju smo imali. Nastavljamo sa programom. Naš sledeći predavač je Danilo Krivokapić, direktor Share fondacije, koji će sa nama danas pričati o jednoj temi, iako nas je manje na ulicama ovih dana, u jako, jako važnoj temi za sve nas kao građane ove države, ovog grada i naših, dakle, našeg prostora. Danilo, izvoli. Hvala Maja na ovom uvodu. Nadam se da se lepo osjećate posle ručka. Ja ću shvatiti kao kompliment što sam dobio slot posle ručka. Svi znaju predavači najteži slot od svih. Ali nadam se da je tema dovoljno zanimljiva i da će vam biti interesantna. Ono o čemu ćemo pričati danas je zapravo o implementaciji sistema za masovni video nadzor koji se trenutno dešava u Beogradu. Pričat ćemo o tome koji su zakonski uslovi za to, koja tehnologija se koristi, kakvi su sve rizici i šta je zajednica uradila na ovu temu. Možda samo kratko da pojasnim moju poziciju u celoj ovoj priči. Dolazim iz Share fondacije, organizacije koja je počela organizovanjem jedne slične konferencije kao što je ova. Pretpostavljam da je dosta vas bilo na Share konferencijama koje su bile u Domu omladine 2011. i 2012. godine. Pokušali smo da okupimo zajednicu kako iz regiona, tako i čitavog sveta i da priča na temu intersekcije, tehnologije i društva. I nakon toga organizovali smo jako puno konferencija kako u regionu, tako i šire, od Tunisa do Ukrajine, ali mnogo bitnije uspeli smo i da okupimo jedan tim ljudi, aktivista, pravnika, boraca za ljudska prava, novinara, umetnika koji se zapravo zalaže za odgovorno korišćenje tehnologije i za implementaciju ljudskih prava u digitalnom okruženju. Tako da nam je ova tema od samog početka bila veoma zanimljiva i njome se bavimo već više od godinu i po dana. E sad, kako je počela čitava ova priča i sa implementacijom ovakvog sistema? Jednim nemilim događajem, pretpostavljam se svi sećate 2014. i takozvane afere Countryman, kada je došlo do pogibe jednog mladića na Brankovom mostu i lice koje je bilo osumnjičeno za ovaj zločin je dugo izbjegavalo da bude uhvaćen od strane naših nadležnih organa, ali onog trenutka kada su naši organi dobili informaciju da se on nalazi u Kini i ustupili tu informaciju kineskim organima vlasti, posle dva dana ovo lice je uhapšeno i deportovano u Srbiju. Sad, šta se desilo? Navodno, korišćenjem softvera za prepoznavanje lica, ova osoba je pronađena u Kini za samo dva dana. I to je neka lampica, to je bilo 2014. godine, to je bila neka lampica za našu policiju i našu državu da kaže hej, evo je ova super tehnologija, sad ćemo mi ovo da kupimo i da implementiramo u Srbiji i to će biti super. Kako smo zapravo sve ovo saznali? Saznali smo tako što je zapravo Huawei na svom sajtu objavio upravo ove podate koje sam sad saopštio, ali i mnoge druge o ovom projektu. I to su bili zapravo prvi podaci. Mi smo za ovaj sajt saznali 2019. godine. To su bili prvi podaci koji smo zaista saznali o tome koja se tehnologija koristi i na koji način, pošto MUP naravno uglavnom nije odgovarao ni na kakve upite. Zanimljivo je samo reći da kad smo mi ovaj članak preveli i prilagodili za domaću javnost, i nakon objavljivanja prošlo je manje od 10 sati pre nego što je Huawei uklonio ovaj članak sa njihovog zvaničnog sajta. Dakle, očigledno su i te konekcije između policije i kompanije dosta dobre. A mi smo naravno sačuvali, arhivirali sajt i možete ga pronaći na našem sajtu. Mislim, internet sve pameti, ne možete tako lako ništa da obrišete. Elem, kad smo mi čuli za sve ovo, dakle, početkom 2019. godine, naš ministar policije se zapravo pohvalio javnosti da je naša država kupila od Kineza oko 1000 kamera, da će biti postavljena preko 800 lokacija u gradu i da će se koristiti upravo softver za prepoznavanje lica. Dakle, ja sam ovdje ga citirao, dakle, ovo je bila njegova izjava, dakle, kako je rekao, neće biti značajnije ulice, izlaza ili prolaza između zgrada koji neće biti pokriven kamerama, znaćemo iz kog ulaza i zgrade je počinjac došao, iz kojeg automobila. Dakle, zvuči dosta utopistički i ovo je zapravo velika promjena za to
kako gledamo na javni prostor, ukoliko se ovako nešto obistini, kako iz, da kažemo, kvantitativnog, tako i iz kvalitativnog razloga. Dakle, s jedne strane, obećano nam je mnogo više kamera nego ikada do tada, a s druge strane, rečeno će se koristiti i ovaj softver koji može biti jako opasan. Šta znamo o kamerama i tome koliko će ih biti? Dakle, ministar je najavio u januaru 2010. godine da će biti 1000 kamera. Nakon toga u nekoj drugoj izjavi rekao da će biti 2000 kamera. Onda je direktor policije rekao da će biti 1000 kamera. I tako su se različitim brojkama baratali, ali u posljednjem dokumentu koji smo uspjeli da dobijemo od policije tek preko poverenika za informacije od javnog značaja, znamo da je ono što je trenutno policija priznala u planu da se nabavi preko 8000 kamera, dakle, od kojih su mnoge već i nabavljene. Dakle, to je 2500 ovih, da kažemo, stacioniranih kamera, što ovih 360 kamera, što ovih takozvanih bullet kamera koje su zapravo na različitim lokacijama već u gradu, ali se svakodnevno i postavljaju, vjerojatno ste i videli u svom kraju, ali pored toga i 1500 body cams, 3500 LTE ovih terminala, znači opet nekih uređaja za snimanje, kao i 600 kamera koje će se nalaziti u kolima policije. Dakle, ovo je samo za sada deo ovog sistema koji će zapravo nadgledati javni prostor i nas kao građane u njemu. Dakle, to je neka, da kažemo, priča, kvantitativna priča. Dakle, daleko, daleko više kamera, ali ono što je tu možda još značajnije, to je pitanje ovog softvera za prepoznavanje lica. Dakle, mi još nismo dobili precizne informacije kakav je ovaj softver koji će koristiti naša policija i koji je softver kupljen, ali on jeste kupljen i teško je da možemo da sumnjamo da će on zaista biti korišćen u javnom prostoru. I to je ono što je možda problematično. Ja ću možda bih samo kratko pokušao da prođem kroz to kako funkcioniše softver za prepoznavanje lica. Siguran sam da među vama ima ljudi koji to znaju bolje od mene, ali ovako na bazičnom nivou, nevezano ko je proizvođač ovog softvera, to je prilično jednostavno. Dakle, prva, da kažemo, stavka je morate da imate neki izvor podataka, da li snimate ili imate već postojeće slike i radi se takozvana detekcija lica. Dakle, samo softver prepoznaje da je u pitanju lice. Nakon toga softver, tako reći, mapira lice, pravi mapu lica na osnovu ključnih karakteristika razmaka između naših očiju, odnosa do usta itd. itd. i zapravo kvantifikuje naše lice i zatim tako kvantifikovano lice se upoređuje sa nekom bazom podataka. Dakle, gotovo svi softveri za prepoznavanje lica funkcionišu na isti način, ali naravno vrlo veliko je pitanje u kojim se situacijama oni koriste. Mislim, je li neko ovdje koristio softver za prepoznavanje lica? Kako ga koristite? Da, preko kompa, Instagram filter, mislim, svaki put koji neko otključava sa svojim licem telefon. Evo, mislim, to je jedan kroz jedan korišćenje softvera za prepoznavanje lica. Ili da li ste nekada prihvatili sugestiju Facebooka da tagujete sebi ili nekog prijatelja? Pretpostavljam da jeste. Dakle, to jeste korišćenje softvera za prepoznavanje lica. Ono što je zapravo ključno pitanje je šta će nam biti ulaz, dakle, odakle ćemo da vučemo ove podatke i sa čime ćemo ih uparivati. Jer kada vi otključavate telefon svojim licem, vi zapravo upoređujete svoje lice u tom trenutku sa licem koje ste zabeležili prvi put kad ste uneli mogućnost da na taj način otključate telefon. E sad, stvari postaju značajno komplikovanije kada pokrijete ceo grad kamerama, a onda imate i mogućnost da uparujete sa ogromnim bazama podataka. To znači da ako pokrijete ceo grad sa preko 8000 kamera, to znači da ulaz može biti lice svakog od nas. A ako policija pri tome ima i kaže da će koristiti bazu ličnih dokumenata, gde je svako od nas jako precizno slikan, to znači da ovaj softver, kako je predviđeno, može da se u gradu Beogradu koristi tako da se svako od nas prati u svakom trenutku, pa i retroaktivno. Mislim, to je, nije to velika, da kažemo, nije velika pretpostavka, prosto to je apsolutno moguće. Tako da, hoću da kažem, softver za prepoznavanje lica, pa i svaka druga tehnologija nije problematična sama po sebi. Ono što je ključno pitanje je u kojim situacijama koristimo ovu tehnologiju i da li postoje rizici, pravni osnovi i razlozi za tako nešto.
Ukratko smo pokušali da mapiramo kako trenutno funkcioniše ovaj sistem na osnovu dostupnih podataka koje smo dobili sa sajta Huawei-a i iz nekih dokumenta MUP-a do kojih smo došli posredno, o tome ću malo više kasnije. Dakle, da kažemo, prvi nivo su zapravo kamere na ulicama, one snimaju 24 sata dnevno, one imaju mogućnost detektovanja lica i MUP je sam i rekao da će kamere detektovati apsolutno sva lica koja prođu kroz njihov, da kažemo, ovaj range, odnosno ono što one snimaju. Znači, ovo su zapravo dosta napredne kamere, mogu da snimaju noću, imaju naprednu optiku i tako dalje. Taj feed se zatim šalje u komandno operativni centar MUP-a, on se nalazi, to je onaj MUP u 29. novembra, tamo je taj centar i tamo se zapravo, da kažemo, taj live stream ili uživo mogu gledati snim sa tih kamera. Ono što, to je da kažemo neki, da kažemo, običan video nadzor. Stvari postaju dosta komplikovanije onog trenutka kada su nabavljeni softveri za naprednu analitiku i za skladištenje ovih snimaka. Dakle, to su ovi sistemi VCM 50020 i sistem za skladištenje Ocean Store, kao i sistem za upravljanje VCM 3020. I ovi sistemi su detaljno opisani na sajtu Huawei-a, koga interesuje može detaljno da pročita, ali oni zapravo omogućavaju naprednu analitiku i upravo ono o čemu sam pričao. Dakle, nije ovde više pitanje da neki policajac koji nema šta da radi gleda na snimku šta se deša, već ima mogućnost da uzme vašu ličnu kartu, u tu sliku iskoristi i pronađe gde ste se vi kretali u prethodnom periodu. To je upravo ono što je poenta korišćenja ovakvog sistema. E sad, ukratko, pošto sam ja pravnik, šta kaže zakon, kakve su zapravo kakva je pravna regulativa u oblasti. Mi smo, kao što mnogi od vas verovatno znaju, doneli zakon o zaštiti podataka o ličnosti koji je stupio na snagu na leto prošle godine i ono što je dobra stvar, ovaj zakon u potpunosti prati evropsku regulativu, tako da možemo da kažemo da bar normativno imamo najviše standarde zaštite podataka na čitavom svetu. To je upravo posljedica toga što smo koristili, tako reći, Google Translate da prevedemo GDPR i policijsku direktivu, ali nije bitno, imamo taj alat i koristimo ga u nekim stvarima dosta uspešno. Ovaj zakon ne reguliše video nadzor, ne reguliše biometrijski video nadzor, uopšte ne reguliše ovakav vrstu softvera, ali principi koji on propisuje su prilično jasni i mogu se u potpunosti primeniti u ovom slučaju. Prvo pitanje koje policija ili svako ko obrađuje podatke mora da odgovori je pitanje koja je svrha. Zašto uopšte kupujemo sistem koji košta milione, iako ne znamo tačno koliko miliona, i koji će zapravo na najneverovatniji način ugroziti našu privatnost i zapravo ugroziti način kako uopšte funkcionišemo kao društvo. Taj odgovor nismo dobili. Znači, uvek se spominju neka, tako reći, pitanja javne bezbednosti, nacionalne bezbednosti, ali mislim svi znamo da su to zapravo samo floskule koje se uvek koriste kada želi da se opravda korišćenje tehnologije za masovni nadzor. Dakle, to nije nešto što je tipično za Srbiju, to je nešto što je tipično i za Ameriku, i za zemlje Evropske unije i naravno za zemlje na dalekom istoku. E sad, zašto je bitno da utvrdimo koja je svrha? Zato što moramo da dobijemo odgovor na pitanje da li je takva svrha neophodna i srazmjerna u jednom društvu. Dakle, ovo nije pitanje neko koje je meni bitnije. Ovo su, ponavljam, zakonske norme. Dakle, naš zakon propisuje da svaka obrada podataka mora biti neophodna i srazmjerna. E sad, ono što ja mogu da kažem, slušajući debate u drugim delovima sveta, da je gotovo nemoguće objasniti da nam je neophodno da u gradu Beogradu, za koji, ja ne znam kako se vi osjećate, ja se osjećam dosta bezbedno, naši zvaničnici nas stalno ubeđuju da je Beograd bezbedan grad, i kako sad vi u jednom bezbrednom gradu možete da objasnite da je sad odjednom neophodno i proporcionalno da instaliramo 8000 kamera, kupimo najnapredniji softver za analitiku i prepoznavanje lica. Prosto to ne zvuči baš kako treba. Dakle, istraživanja su pokazala da ovakav sistem može da smanji određene vrste kriminaliteta, ali tu govorimo o sitnim krađama, o obijanju automobila, ali se pokazao potpuno neefikasan protiv organizovanog kriminala, terorizma i tako dalje. Tako da, postavlja se pitanje da li je zaista neophodno da zarad malog smanjenja krađe kola potpunosti promenimo javni prostor u našem gradu.
I sad nešto malo ću biti, malo više da kažemo tehnički, pravno ću nečemu pričati, ali ovo se pokazalo kao izuzetno bitno. To je odredba da u slučaju ovakvih jako invazivnih obrada podataka, onaj ko takvu obradu vrši, mora da izvrši procenu uticaja na zaštitu podataka. To je jedan dokument koji mora da sadrži odgovore na sledeća pitanja, to su zapravo opis radnje obrade, šta će se sa tim podacima raditi, procenu upravo neophodnosti i srazmernosti o kojima sam malo pre pričao, procenu rizika i opis mera kako bi se ti rizici smanjili. Dakle, to je jedan strogo formalno pravni dokument koji naša policija mora da donese i koji mora da dobije odobrenje poverenika za zaštitu podataka o ličnosti. I mi smo, i pre nego što je stupio na snagu zakon, insistirali da policija mora da donese ovakav propis kako bi uopšte mogla da koristi ovakav sistem. I eto, ta naša upornost se pokazala uspešnom. MUP je već izradio dve procene uticaja. Jednu je izradio još u septembru 2019. svega mesec dana nakon stupanja na snagu zakona i, ajde da kažem, ovako otvoreno, nisu se baš proslavili, dosta je bio to loš dokument, nije sadržao ni osnovne neke elemente koje zakon propisuje i poverenik im je suštinski vratio taj dokument na doradu. Zatim su se u martu potrudili, vidite, imaju sada i logo, pa su onu liniju gore stavili i tako dalje, ali mogu da kažem i suštinski to jeste bolji dokument, uradili su malo bolju procenu rizika i malo su više nam informacija dali, upravo one podatke o broju kamera, o tome da će se detektovati sva lica i tako dalje. Imamo sada neke informacije, ali eto da kažem na samom kraju da je i nakon druge procene uticaja naš poverenik se izjasnio da i dalje ne postoje zakonski uslovi za korišćenje softvera za prepoznavanje lica, odnosno za biometrijsku obradu podataka. Dakle, koliko god smatrali da naše institucije ne funkcionišu, ponekad postoje neki mehanizmi koji donekle funkcionišu. Ja sad ne mogu da vam kažem da sam siguran da to što je poverenik doneo neki dokument, da će to sada da zaustavi implementaciju ogromnog milionskog projekta koji je zaključen na međunarodni nivou od strane najviših organa vlasti, ali to je ono čime mi možemo da se borimo. Dakle, mi možemo da se borimo instrumentima koje nam je upravo ova država dala i mi ćemo insistirati dalje da se ispoštuju upravo ova zakonska pravila, jer smatramo da ukoliko se budu potpuno ispoštovala ova zakonska pravila, implementacija ovakvog sistema koji sadrži u sebi softver za prepoznavanje lica neće prosto biti pravno moguće. Malo ću više o tome verovatno i kasnije. I na kraju pitanje transparentnosti. Neke stvari smo saznali, da će biti hiljade kamera, da prepoznaju lica i stvari, da se već uveliko postavljaju i naravno da nije bilo javne rasprave, ali za mnoge informacije smo ostali uskraćeni. Brojni zahtjevi su poslati, trenutno se vode određeni postupci pred poverenikom gde mi dalje tražimo podatke. To su pre svega podaci o javnoj nabavci, o tome koliko ovaj softver zapravo košta, koliko ove kamere zapravo koštaju i kakve su sve karakteristike ovog sistema. Naravno, i koja će tu biti tačan broj lokacija, kako je bezbednog ovog sistema itd. itd. E sad, ukratko, zašto je ovaj sistem opasan? Pre svega, pretpostavljam da većina vas zna šta je Panoptikon. Za one koji ne znaju, to je projekat zatvora iz 18. veka koji je zapravo osmišljen tako da traži minimum kapaciteta od onih koji nadziru zatvor. On je zamišljen tako što se u sredini nalazi ova kula gde se nalazi samo jedan čuvar, ali zatvorenici nikada ne vide da li ih taj čuvar gleda. To znači da oni znaju da su možda nadzirani, iako nisu. I to dramatično menja njihovo ponašanje, jer ne mora više niko da ih gleda, dovoljna je samo mogućnost da će ih neko gledati u tom trenutku. I to je jako slično kako i ovaj sistem funkcioniše. Vi ako znate da je ovaj grad pokriven sa 1000 kamera ili 8000 kamera i da postoji taj softver, vi znate da postoji mogućnost da će nekada neko upotrebiti te podatke protiv vas ili će znati sa kim ste išli na piće ili nešto gde ste išli sinoć i tako dalje i tako dalje. I to dramatično menja to kako se vi ponašate u javnom prostoru. To uopšte ne znači da vi želite da uradite nešto pogrešno ili loše, ali postajete jako svesni toga što radite i to je potpuno drugačije od onoga
u kakvom ja smatram da treba da živimo gradu i kakav javni prostor treba da bude. A to treba bude prostor sloboda, a ne prostor u kome strašno, stalno razmišljamo o tome da li nas neko gleda. I prosto je neverovatno da želimo da iskoristimo model zatvora iz 18. veka za nešto što je naš grad u kome svi želimo da živimo. Naravno, tu je pitanje zloupotreba i poverenja u policiju i toga kako će oni koristiti ove podatke. Ovo je samo jedan primer kad je ovo bilo. Ovo je bilo 18. juna, bio jedan onaj udes ispred vlade i tog jutra je već iscureo snimak na YouTube. Ovo je snimljeno MUP-ovim kamerama. Mi smo im tražili zvanično da li je to njihova kamera i kome su dostavili. Oni su rekli, jeste, to je naša kamera, ali mi to nismo nikome dostavili. Tako da, to samo govori o poverenju u policiju i to da li mi verujemo institucijama našeg sistema. Mislim, mi smo uradili mnoga druga istraživanja kako policija koristi meta podatke i druge snimke. Tako da, mislim da je poverenje trenutno na jako niskom nivou i to je jedan od razloga zašto se bojimo implementacije ovog sistema. Naravno, tu su sada pitanja koliko je ovaj softver zapravo precizan, da li on zapravo uvek prepoznaje pravo lice. Dobar primjer uradio je, ja mislim, jedan univerzitet u Americi, ne znam sad tačno koji, jedno istraživanje. Oni su zapravo uzeli sa jedne strane listu svih kongresmena i kojih ima 250, i sa druge strane su to uporedili sa bazom lica koji su počinila neki zločin u Americi. I ispalo je da 28 članova kongresa se nalazi u toj bazi. Iako naravno nisu, ali to su upravo te greške. Naravno, kao što vidite, dosta njih je tamnije puti. Ovaj softver je trenutno dosta više pravi greške prema licima koji su tamnije puti, pogotovo prema ženama tamnije puti. Ali opet moram da kažem, ne mislim da je rešenje da imamo softver koji je savršen. Jer ako je s jedne strane, ok, možda nije dovoljno precizan pa će voditi nekoj diskriminaciji i tome, ali ukoliko je potpuno precizan, onda imamo onu drugu krajnost o kojoj sam pričao, to je veliki brat i potpuna kontrola jednog društva. Tako da, iako bi kompanije volele da uložimo što više para da bi ovaj sistem učinili što preciznijim, nisam siguran da je to rešenje. E sad, malo odgovor u zajednice. Meni je jako drago što smo mi uspeli, kako ekipa iz Share-a, ali tako i drugi entuzijasti za ljudska prava i privatnost, da se okupimo oko zajednice 1000.kamera.rs. Dakle, ovo je zapravo aktivna zajednica, aktivna inicijativa. Imamo sajt koji je i na engleskom i na srpskom, gde možete saznati dosta informacija o tome, o mnogome o čemu sam pričao, ali i mnogo više o tome kakva je bila hronologija, mnogo više o tehnologiji, rizicima i uporednim dešavanjem u čitavom svetu. Mogu samo kažem da smo mi bili jako srećni zato što se jako puno građana javilo, jako puno aktivista i pomogli su nam zapravo da podignemo ovaj sajt i da napravimo nekoliko uspešnih akcija. Ono što nam je bilo vrlo zanimljivo je da pokušamo da mapiramo kamere u gradu, zato što policija ne želi da ovaj podatak učini javnim. Prvo je bilo najavljeno da se znaju lokacije svih kamera. Kad smo tražili taj podatak, onda su oni rekli da znaju se, ali taj podatak ne postoji ni u jednom dokumentu koji imamo. Dakle, to očigledno samo ministar ima u svojoj glavi tačno tu lokaciju kamera. Tako smo mi rešili da mapiramo kamere po gradu. Ovo su modeli Huawei kamera koji su deo ovog sistema i na našem sajtu se trenutno nalazi, to je sajtu 1000 kamera, ova mapa, gde smo do sada uspeli da mapiramo, samo da vidim, ovo je još i stari, da kažem, infografik, mapirali smo preko 350 lokacija na kojima se nalaze kamere i na kojima sad već ima preko 800 kamera. Dakle, implementacija projekta je došla dosta daleko i gotovo svakog dana nam se javljaju građani iz svih delova grada da su upravo postavili neke nove kamere, tako da pozivamo sve da zapratite ovu inicijativu. Ljudi nam ili dostavljaju putem maila 1000 kamera, @protonmail, ili prosto na Twitteru objave lokaciju, sliku s hashtag, tako da to je možda i najlakši način da ukoliko ste zabeležili kameru u svom kraju, a nije na ovoj mapi, da nam je dostavite. Takođe, uradili smo jedan film, 1000 kamera, nalazi se na YouTube-u, u njemu ima dosta toga
o čemu sam pričao i neki drugi ljudi su tu pričali, tako da pogledajte film, podelite ga i tako dalje. Ono što je zapravo ključno pitanje je da li ovo što se dešava kod nas se dešava i u drugim delovima sveta, da li smo sad mi jedini koji pokušavaju da na ovakav način urede javni prostor, naravno da nismo. Ovo je samo jedan izvor gde se koristi ovakav softver za prepoznavanje lica. Dakle, ova svetlo-zelena boja su zemlje u kojima se koristi. Dakle, rekao bih da smo opet lider u regionu. Ostale zemlje još ne koriste, ali činjenica je da se koriste u jako puno zemalja. I ovo nisu pitanja koja su samo sada se tiču našeg društva, ove vlasti ili tako dalje. Ovo su zapravo fundamentalna pitanja koja će nas čekati u narednim godinama. Za početak mogu samo kažem da u Americi sad postoje već gradovi koji su zabranili upotrebu ove tehnologije u javnim prostorima. San Francisco je zabranio upotrebu tehnologije za prepoznavanje lica u ovom gradu. I to je jako zanimljivo iz prostog razloga što San Francisco je mesto gde se ova tehnologija pravi. Dakle, ako neko zna kako ona funkcioniše i koji su rizici, onda znaju San Francisco i oni su rešili da ovu tehnologiju zabrane. Još nekoliko gradova je ispratilo ovu inicijativu, San Francisco je zabranilo tehnologiju. U Evropskoj uniji se trenutno vode ozbiljne debate da li je moguće koristiti ovu tehnologiju ili ne. Prosto borbe su u skoro svakoj zemlji, donose se sudske presude da je dozvoljeno, da nije dozvoljeno. Dakle, mišljenja su podeljena, mi smo u stalnom kontaktu sa organizacijama koje se bave istim stvarima kojima i share u Evropi. I hoću da kažem, ovo jesu pitanja koje zapravo će oblikovati naše društvo u vremenima koje dolaze, pogotovo obzirom na činjenicu da smo živjeli u prethodnom periodu vremenu gdje je bilo puno pokušaja da nam se ukaže kako je tehnologija rešenje i spasi, kako će nam zapravo tehnologija rešiti društvene probleme koje zapravo tehnologija ne može da reši. Naravno, skroz na desnoj strani je Kina, tamo ovaj sistem savršeno funkcioniše. Mogu da kažem da, to jesu verovatno društva koje su iskorenila te sitne zločine, ali pitanje slobode naravno ostaje kao izuzetno snažno i to su naravno društva u kojima je kolektivni duh mnogo jači. Tako da sad smo tu negde kao društvo gde treba zapravo da pomislimo da li želimo da ovakav sistem imamo u svom gradu ili ne želimo. I to kažem, mislim da ćemo tu debatu voditi dugo. I tu smo negde, da kažemo, u nekom i geopolitičkom ratu koji se trenutno dešava između Amerike i Kine. Svi ste verovatno ispratili Vašingtonski sporazum i tu tačku 9 gde je naša država se obavezala da neće koristiti 5G tehnologiju od nepouzdanih dobavljača. Sad, kako to može da utiče na ovo čemu sam ja pričao, ovaj sistem, moje lično mišljenje je da ne može uticati previše strogo formalno pravno. Dva su razloga za to. Prvi je da je svega 2 do 3 dana naša premijerka otvorila, čini mi se, razvojni centar Huawei-a u Beogradu. Dakle, očigledno da naša vlada ne smatra Huawei nepouzdanim partnerom, ali i mnogo bitnije, pričao sam već o tome, tehnologija koja se trenutno postavlja za video nadzor ne radi na 5G mreži. Dakle, trenutno su sve ove kamere u gradu povezane kablovima, dakle mrežom koja čak nije ni internet mreža i time se mu puno puta hvalio. Dakle, oni idu posebnom mrežom, zapravo se ovi podaci dostavljaju do komandnog operativnog centra MUP-a. I druga stvar, oni aparati za slikanje, oni su LTE aparati, dakle funkcionišu na 4G mreži, tako da nije ova tehnologija ni pravljena za 5G mrežu, tako da mislim da u tom smislu neće Vašingtonski sporazum uticati formalno na implementaciju ovog projekta, ali naravno, s druge strane, to su sad neka geopolitička pitanja, da li ćemo se prikloniti Americi u toj borbi protiv Huawei-a, to je već nešto drugo. I ja polako mislim da privodim kraju svoju prezentaciju. Ovdje su bila neka pitanja, ali ih više ne vidim. Ali imam još minut, tako da ako imamo neko kratko pitanje, otvaram prostor za pitanje. Šta najbolja stvar koja može da se desi? U našoj borbi? Da.
Pa najbolja stvar koja može se desiti je da se primene u potpunosti zakoni i da se zapravo zabrani korišćenje ovakvog softvera u javnim prostorima. Prosto, naši zakoni propisuju da je moguće snimati javni prostor i to nije nešto što je neobičajeno, to se koristi u svim većim gradovima, ali najbolja stvar koja može se desiti je da ispoštujemo u potpunosti propise, verovatno pod pritiskom Evropske unije u procesu pridruživanja, jer nam je to zapravo najjača pregovaračka pozicija da guramo primjenu tih propisa i da se zabrani upotreba. 30 sekundi, izvolite. Pa da budu aktivni u ovoj debati. Prosto. Mi nismo imali nikakvu debatu na ovu temu, prosto trebaju nam građani koji se protive ovakvoj implementaciji tehnologije da bismo mogli da tvrdimo da je to nešto što ne želimo. Tako da, sa jedne strane pozivam da se uključe u ovu akciju, ali i svaka druga ideja je dobrodošla. Hvala vam puno.